izložbe, ali izložbe ne bi bilo. Nešto što prijatelji dece Zemuna, ali i ostalih u jednoj predivnoj galeriji Kancelarije za mlade gradske opštine gospodin Žarko Dronjak. I on će vas da kažem da sam impresioniran koliko su deca bila Videli ste samo jedan deo kolekcije crte i gradska izložba onih koji bogoslovije. Svi oni koji dobiju nagrade bit će obavešteni da znači u nedelju 8. aprila dođu na Karaburmu preko puta omladinskog stadiona. Žarka, da mi pomogne da on vama uručuje nagrade, ja ću mu dobiti. Izvalio, A Helena Drobac? Helena, okreni se ovde prema kameri i fotoaparatu da te prosto slikaju. Andreja Mišković, 6 godina. Ne vidiš ništa. Sve što? Sve Imaš koje ovaj prvi? Ajde nađi neku.